Dolazi nova godina, a ja nemam para. Jo, imam samo 10 eura. Aj, daj mi je naći negdje pare da mogu slaviti novu godinu. Gdje ste vi meni, djeco? Evo došla vaša tetka. Jupi, došla tetka. Aj, opet ova dosadna tetka. Gdje si ti, oko, tetkino? Tetka, ja znam broja do 5. A srce, tetkino, pametno, hajde da čujem. 1, 2, 3, 4, 5. Kako je ona meni samo pametna, sad će te tetka naći para. Evo, 100 eura, tetke. Gleda što je para. Tetka, ja neću para. Ma de, uzmi srce, tetke, no uzmi para. Neću, tetka. Šta nećeš pare? Ti reci budalo jedno da hoćeš, te uzmi pare. Čuješ li ti? Što da uzmem pare? Zato što te uzmi te pare, čucam, reci da hoćeš pare, uzmi te pare. Dobro, tetka, dajem pare. Bracovi, koliko sam dobila para. Gledaj šta ja imam, hajmo se mijenjati. Ne dam ti pare. De ti meni reci, ti svako curce, koja je tvoja najdraža boja? Crvena. Pa normalno da je crvena. Gledaj, ja imam crvenu boju. Ali ti ako nećeš da uzmeš ovu crvenu boju, onda će crvena boja biti ljuta. Ona će sigurno plakati što ti nećeš nju da uzmeš. Ja neću da ona plaće. Pa ona neće plakati ako ti meni dadneš svoje pare, a ja tebi dadnem ovu crvenu. Izvin, evo ti. Ma nemaš se šta izvinjavati, dešavaju se greške. Jupi, imam svoju najdražu farbu. A slušaj, nemoj ovo nikome reći, ovo mora biti naša tajna. Napokon imam pare za ovu godinu, tu!